sinoć u emisiji Narod pita javljali su se razno razni gledalci, pa tako jedna gledateljka je htjela da zna kako Aleksandar gleda na navodne prijetnje Filipa koje je uputio adminima jedne grupe. Ja se neću predstaviti, zovem ispred mnogo ljudi, to su admini na Instagramu. Zovem u ime mnogo ljudi i postavila bi pitanje za obje djevojke. Pozdravit ću Janu i Aleksandru, da li se bar malo stidite onoga što smo gledali prije 15 minuta? Ja da, za gospođu preko puta ne znam, govorila je Aleks. Ja ne, dosta sam čutala, a nisam se ni rekla, okolišam još uvijek, govorila je Ana. Mi smo na TikToku gledali Filipa kako ti uživo govoriš, a treba Ani da kažeš, govorila je gledateljka. Da, rekao mi da se ne svađam sa njom, da ne ulazim ni u kakve rasprave, govorila je Aleks. Filip je prijetio, pominjao mrtve žive. Aleksandra, da li se taj admin obratio i pitao da li to može da se stopira, a ti si rekla nemojte da mi prijetite, govorila je gledateljka. Sada ćeš da čuješ šta sam napisala. Stigla mi je poruka sinoć. Za ovo što Fikret priča, a ti podržavaš, vidjet ćete. Sad gledaj, ne zna on ko sam ja i šta sam. To je od jedne grupe, od jedne žene. Ja u tom trenutku nisam bila ni u kakvom kontaktu sa Filipom, blokirao me svuda. Ja sam odgovorila, šta hoćeš od mene, šta imam sa tim što on priča. Ona meni kaže, jesam ja tebe ikada dirala, sva go tvoja sam pokrivala, najviše radi tvoje drugarice. Čitala je poruke, Aleksandra Nikolić u emisiji. Da li je Filip prozivao mrtve žive, ko će ga znati. Međutim, sinoć je bilo zaista napeto u emisiji, čak je i Aleksandra bila primorana da pozove policiju.